Na ovom prostoru, zaraslom u korovi travu, skrivena je čitava istorija Niš. Niško staro groblje, formirano početkom 19. veka, čuva ostatke ljudi značajnih ne samo za Niš, već i za čitavu Srbiju. Tu su sahranjeni industrialci, serdari, učitelji, pisci. Među njima Crnogorac, serdar Jole Piletić. Slavo je stekao još kao dečak, sasekavši mačem turskog junaka Murata, a onda i kasnije porazivši kao komandant Turki na Vučijem dolu. Crnogorci su mu se odužili tako što su ga proterali u Srbiju. Srpska vlada mu je zbog svih zasluga dala ovde u Nišu da se naseli, dobio je kuću, Na današnjoj Paliluli pa se jedno vreme zbog tih izbeglihca iz Crne Gore političkih ceo kraj Palilule zvao Crnogorsko naselje. Sahranjivanje je počelo u zapadnom delu grobi. Tu se nalaze i najstariji grobovi, a jedan od njih je i grob stanka Vlasotinačkog. Predvodio je pokret Niška buna koji se borio protiv Turaka, uglavnom oko Vlasutinca, ali i oko Vranja, Pirota, Niš. Mi možemo da vidimo na osnovu ovog starog spomenika koji je zaštićen od strane države još 70. godina da je staro groblje u stvari jedan veliki muzej na otvorenom i da je mu je očajnički potrebna na neki način da ga neko čuva, da se stara o njemu i da se prezentuje na najbolji način. Skoro svaki deo groblja priča neku svoju priču. U jednom delu sakranjeni su vojnici koji su branili zemlju Balkanskim i svim ostalim ratovima, U drugom industrialci, čije večne kuće krase, prava umetnička dela. Tu je i grob učitelja Tase, ali i lekara Pavla Jeftića. Njemu su spomenik podigli prijatelji i pacijenti koje je lečio do kraja svog života. Ispred njegove kancelarije su se formili redovi ljudi kojima je bila potrebna pomoć. On je svima nesebično pomagao i nikada nije za svoj rad primio nikakav poklon ili nešto slično kao što je na primjer danas to običaj. Staro groblje u Nišu prostira se na 17 hektara i tu je po nekim procenama sahranjeno više od 10.000 ljudi. Ima oko 3.000 nadgrobnih spomenika od kojih je 200 od izuzetnog značaja i imaju umetničku, kulturnu i istorijsku vrednost.